Nikola, nisam te slučajno zvao. Dva razloga, a ima ih dosta. Prvi, ja sam ubeđen da ti možeš mnogo bolje, da možeš dobro, to si pokazao na poslednjoj utakmici i trebaš malo strpljenja. To je prvi razlog. A drugi je, sutra je Sveti Nikola, pretpostavljam da je to i tvoja slava, pa bih želio da nekako u svetlu tog nekakvog raspoloženja čujem tvoje raspoloženje u oči puta za Beograd. Pa dobro, za sad radimo dobro i spremamo se za taj Belvuk. Eto, znamo šta su njihove mane, pa koristimo eto koliko smo mogli ove nedelje da vidimo, znamo da imaju taj slab šut, pa ćemo pokušati nekom zonom da ih iznenadimo. Sa trenerom smo malo prekonstatovali da treba se zasluže derbi utakmice. Samo dobri igraju derbije. Ovo je, ne znam koji po redu naš derbi, u kojoj, i u svakom od tih derbija smo igrali dobro. Mladost smo bili moralni pobednici, Slobodu smo dobili, Proletar smo dobili. Ako idemo tom nekom logikom... Pa dobro, sam po sebi derbi je motiv više za nas. Svi znamo kako je tamo gostovanje, to je kakvi su oni domaćini. Tako da, pored naših znanja i da kažem dobro igre, treba i velika doza sreće. Mihajlo je rekao jednu stvar koja je interesantna, to je da ste vi svesni toga i da ste vi ekipa koja ide da pobedi. Pa normalno, idemo u svaki meč, ulazimo znači sa velikim motivom, kao što sam i malo pre rekao, idemo da pobedimo, nikome se ne predajemo pre utakmice, to je sigurno.